Наша цель — захват аэропорта Слатина. Берем и держим позиции до прихода миротворцев. Čuješ mene? Ovo je sad moja država. Mi nismo banditi, kod nas postoji zakon. Mi smo zakon ogovorili. Mi smo zakon ubili. Kako zakonu ti pričaš? U našoj situaciji to ništa ne menja. Krugovi 4 nemačke divizije guraju na slobodnu teritoriju. Vrhovni štab je doneo odluku da se povlačimo i evakuišemo grad. Mi ih moramo zaustaviti dok se odavde ne evakuišu ranjenici, građani, žene i deca. Joj, šta rade ovi busaraji? Zašto ti ljak se da u Njorku ima više stanovnika nego svih Srba zajedno? Ide, u pizdu mati! Prc moje! Jebi ga! Good morning! I like your alarm clock. Jeli kume, a šta misliš ti, jel ona pirkala po celom telu? Ajde 20 marke da jeste. Mno. Ajde. Znate ono? Udarajte, prokletnici! Otac Roko Sačtaj ne ide u borbu. Kao što vidiš, mladiću, nisu svi izdali. Moj medaljon. Kao narodne neprijatelje streljali su ih komunisti. Gospod oficiri, podoficiri i vojnici, pomaže Bog! Bog ti pomogao! Kada smo kapitulirali, Draža Mihajlović nije hteo da se preda. Ni on, i grupa njegovih oficira. Postoji nada da spasimo jednog vojnika, ženu ili dete. Mi moramo to da pokušamo. Ja vam obećavam da ćemo se vratiti. Ako ne živi, mrtvi ćemo ih progoniti do sudnjeg dana. Kosova, napad! Da vidimo od koga bežimo! Ako odstupimo, daćemo im Beograd bez borbe, pravo u ruke. Ne uzimaj mi ga! Ne ostavljate me se i kao komor. Tamo. Niko nas neće razdvojiti. Sve kad ti se kune.
Ko? Vojska? Ti? Ja, ja. Sam sebe prisluškuje, sam sebe prijavljuje. Si ti normalan? Šta ti misliš da nas Srbe iz službe prisluškuju i sve Titu na sto? To. Pa onda smo najbolji. Najbolji Borazer. Bolji su od nas. To nisam čuo riječi dobro. A taj doktor Stojanović, što je s njim? To je već delikatniji slučaj. Nesumnjivo je ugledan u ovom kraju. Bili su u zatvoru. Slago te Jure. Bandita. Ubijaju nemačke vojnike. Ja ih imam sve zapisane, slušajte vi. Ne interesuje mene da li su oni zapisani. Ja želim da oni budu otpisani, razumete li? Otpisani. Ona već je batina. Kako se ona zvaš? Adolf Hitler. Taj. Odakle? Tačni su nema šta. U sekundu. S njima je stvarno milina raditi. Možeš sve naput isplaniraš. Jedino što ne možeš da uđeš. Neprijateljska druga armija, raspoređena u Sremu i Banatu, bombarduje Beograd i Obrenovac. Ja kažem da će glavni udar preko Drine. Ljudi su umorni, gospodine pukovniče. Uprkos velikog zamora, naređujem pokret na Cer. Više ne naređujem ja. Naređuje Srbija.